Vakcinacija se obavlja svaki radni dan, period od 8 ujutru do 5, ajde da kažemo najkasnije 6 popodne, ne bi trebalo kasnije, radnim danom, čak ne moraju da se javljaju ni svom izabranom lekaru, s obzirom da je sezona godišnjih odmora i faktički, znači, primit će ih bilo kog od lekara koji tog momenta radi u dispanzeru. Bitno je da su deca zdrava, da znači pre toga nisu bila u nekoj bolesti, tipa povišene temperature, proliva, povraćanje itd. Ukoliko dete je uzima neku terapiju za hroničnu bolest, to nije kontraindikacija da se vakcina ne dobije. Znači, potrebno je samo dođu, dete će biti pregledano, vakcinisano i to je to.